Hoćeš li da skreneš ili nećeš da skreneš? I je znao šta se sa Nešom dogodilo. Maja je bila očajna. Na kraju ona odluči da... Pozdrav društvo, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Vam. Kiša pada, baš je sve šugavo. Trava rasta. Gora zeleni. I ljudi vole. Ništa ne može da promakne. I love you. Ni na drogama, ni u belim sobama, na nogama. Nije znao šta se sa Nešom dogodilo. Maja je bila očajna. Na kraju ona odluči da pođe, da ga traži, sela je u čamac, Zelenka, i pustila je da je reka nosi. Posle duge plovidbe, čamac se zaustavi kod jednog lepog imanja. Kaži, pozdrav društvo, dobrodošli nazad na moj YouTube kanal. Pozdrav društvo, dobrodošli na moj YouTube kanal. Vidimo se sledećeg utorka. Odoh trenutno do Zlatibora. Ćao! Ćao ljudi! Krenula sam do Delta City-a da se vidim sa Denom. Posle toga idem kod kume na rođendan, kojom pritom nisam spakovala poklon. Morat ću negde usput da svratim da ispakujem poklon. Znači, krenula sam do Delte. Malo ću da se ubrzam da bih što pre stigla, da me ona ne bi čekala. Hoćeš li da skreneš ili nećeš da skreneš? To što ste upravo videli jeste da je meni ispao telefon. Da malo procunjam pošto je mnogo lepo vreme. Tako da danas je jako produktivan dan što se tiče skitnje. Hvala vam dali. Deranica moj. A ja ću da jedem salatu i da umirem od gladi. Ja ne znam ništa ja, brate, 5 dana. Ćao. Ja mislim Bože, da ćeš da pričaš. Bože, na što liči. Jel ode sad levo? Da. Idemo u Big Fashion. Danas smo bili u Delta City, ali tamo ništa nismo snimali, tamo smo jurcale po radnjama. Može, jurcale, nema ništa, ljudi, stvarno nema ništa. Čekaj da upali svetlo, se bolje. Upali svetlo, da. Ništa nema. Ništa, bukvalno. To na sniženju što je kao neka, ono je neko polusniženje, znači ja ne znam, kao spušteno je sa 3.900 na 3.600, moš misli. 350 dinara. Bote. Da, krenuli smo malo da se promuvam, kiša pada, baš je sve šugavo. Trava rasta. Gora zeleni. I ljudi voze kao nenormalno. Da, ljudi voze kao da su na nekim teškim drogama. Služila sam ovo. E, ja i dalje snimam telefonom. Nemam dinara, više da sam pare potrošila. Ćao. Kamera. Pa isprobala sam novu kameru. Vratila, čekaj. Dejaninu. E, sad ćemo dupli vlog, čekaj. Ajde dupli vlog. Moram malo dođem u školu. Sad ću da okrenem ka tebi. Okay. Bravo. Bravo. Dupli vlog. Dupli vlog. Pa da, došli smo na kaficu. Ja pijem čaj, džinđer neki, ne znam, ja zaboravila sam njena pije karamela. I Dejana pije filter kafu sa dodatkom mleka. Mlekce. Da, došli smo u avijator na kafu i sad ćemo malo da kuliramo i da isprobavamo novu kameru. Ovo, ali kad god budete gledali, sretan vam badnji dan, da ga provedete u miru i sa svojom porodicom i na najlepši mogući način. Iako znam da se ne ide nigde na badnji dan, ja sam rešila da odem do mojih i do sestre. Jednostavno sama sam ceo dan i onda mi je onako prosto malo, ne znam, ja ne volim puno da budem sama. Dakle, imam trenutke kada mi baš treba samoća, ali to nije sad taj trenutak. Krenula sam znači do mojih i da vidim šta rade i kasnije ću da se vratim kući da da spremim sve to, jel te, što idem za badnji dan. Tako da danas i sutra je ono kuća, dom, mir i tako to.
a od ponedeljka već kreće jurnjava i ludilo i sve ostalo, tako da htjela sam danas da vam se javim čisto da, da vas čujem, da me vidite i tako da volim vas puno i srećan vam Badnji dan. E, pošto je ovo prvi Božić da smo ja i Nenad sami, to je da živimo sami, ja sam ove godine sama, jel te, pripremala sve ovo. Tako da sam htjela samo da vam pokažem kako sam izdekorisala ovaj sto gde mi sve stoji. Dakle, ovdje imam ovo suvo voće, ova činija mi je prelepa, ovo sam dobila od mame za slavu. Ovo sam kupila na pijaci i ovo mi je bila prelepa, to jest ovo mi je bio prelepi venčić. I ovo sam također kupila na pijaci. Badnjak, naravno tu je i voće. A sad ću da vam pokažem, našla sam na pijaci kod neke bakice prelepi venčić i njega sam stavila na ulazna vrata. Sad ću da vam pokažem. I za ručak, to jest za večeru, sam spremila krompir, salatu i ribu. Pošto se danas, jel te, posti, tako da Nena treba svaki čas da mi stigne sa posla, tako da ćemo sada da večeramo. Prijatno i sretno vam Badnje veče. Ovo je pokopac nervira, imam kafu. Mada nije zašto vruće specijalno, ali... Bože moj, kafa, kafa. Izvini, gospodje, ali žurim, zaista. Samo snimate i epota, nemaš čovjek da umore vazduha. Znači, čovjek da udahne vazduha. Kaži Dejana, vidimo se. Čekaj. Dejana je naručila Cezar salatu i mora prvo da je snimi, pa onda. Vidimo se. A ne mogu to, ne vidim. Vidimo se. Vidimo se. Žedna sam. Pute, 25 godina iz srpskog Miletića, koncentrat razmišljenja. Molite za Magdalenu, Palat, Oliver Dragović. Zato, dinamika prelepa, flah jedan prelep. Si tebe smo čekali tako dugo, hvala ti što si došao, što si se prijavio. Nisam vlogovala, ne pamtim od kad, baš sam nešto zanemarila vlogovanje. Snimala sam dosta ovih regularnih videa, ali sad moram, pošto je večeras trije u Sukačetu part 2, tako da vodim vas sami. Kad si došla kod ovome drugima, kad je ove noći bila ti slavim, ja sam do, samo da se vidimo zrušenima. Well,
kasnim u najavi. Znači, u najavi kasnim. Samo da vam pokažem. A šta sam sve ponela za slikanje? Ne znam koliko ste mogli da vidite. Idemo. Kasnim u najavi, to će da me uvijek. Ćao ljudi, ja se ispričam pa onda najava. Opa! Imam novi držač za mobilni. Moram da držim dok vam samo ispričam. Dogovorila se već 100 godina da se vidim sa Jecom Jelenom Krulj. I sad smo se dogovorili, idemo na kafu da se ispričamo, popijemo kafu. Ipak divan je dan. Evo, piše mi sad da kasni i ja kasnim. I ja kasnim i ovaj... mnogo je zeznut ovaj držač, ali mi se sviđa što je blizu i onda možete lepo da me vidite, a ne ono... Krenula sam da se vidim s njom, da popijemo kafu. Idemo u Dolče. Dolče na Vrčaru. Tako da moram da požurim zato što kasnim, pa ću vam se javiti tamo kad budem stigla. Bukvalno sam ponela sve i svašta pošto ćemo da se slikamo. Tako da, ljubim vas puno pa se vidimo kasnije. Ćao! Ćao ljudi, htjela sam samo da vam pokažem sa kim sam se našla. Ćao! Sa Jecom. I planiramo, to jest nameštamo se već sat vremena da se slikamo, ali nešto nam ne ide. Ponijeli smo punu ratnu opremu, cveće, šminka. Ovdje je svašta nešto i nadam se da ćemo uspjeti jer imamo mnogo lepo svetlo. Stavi na oči. Da, eto sad si top. Sad tako mogu da očekujte slike uskoro. Mnogo volim ovu pesmu. Sam gore, hej, oči moje, da li pivu noća sjavila i tragovi po staklima. Dođi, drži kočnice. Uvijek se zagledam u Milana Rakića, znači ne mogu da veram. Više nećemo biti kad se sretnemo. Život vezao nas tužnom sudbinom. Moj omiljeni filtr na Snapchatu. Laku noć!